otprilike još tri neke investicije se izvodili su pri kraju, pre svega ulica Ćirila i Metodija koja je, znamo da je započeta još na proleće, pa je bilo određenih zastoja i problema, to je otklonjeno, radovi su nastavljeni i ovih dana se prevršavaju radovi iz ove... Radovi su u toku? Da, da kažemo, prevršavaju se, sve ono što je bilo po planu za ovu godinu bit će završeno, dakle ulica je kompletno probivena, postavljen dakle taj tampon, ivičnice su postavljeni, elektromreža je razvedena, i sada će se pristupiti uređenju trotoara, nasvim ne u smislu behatonu, nego ovako, dakle, zemljani radovi su u pitanju i to bi bilo otprilike to što je za ovu godinu, a za, nadam se, narednu godinu, u sledeće, dakle, ono što preostaje zapravo jeste asfaltiranje, uređenje trotoara i postavljanje vodovodne mreže. Dakle, ti radovi, uz sve, kažem, neke probleme i prepreke, eto, na neki način se uspešno privode kraju. To je inače planirano fazno, ali tako? Tako je, dakle, ono što je predviđeno tom prvom fazom za ovu godinu, kažem, u sve te neke prepreke se, eto, na neki način završava.